A posle tebe kod nas dolazi u studio i ja sam i tako, tako sam je ovaj prozvao, najlepša i najbolja trenutno pevačica na Balkanu. Ona se zove Džejla Ramović. Putujem snovima punosim, da svoje želje oživim na tren. Noćima teškim i dugim, lak sam pljen. Vozovi dođu i prođu, a ja živim od sjećanja. Nama je ljubav lijepo stajala. Da ti kažem, znaš šta, posle kad se završi emisija Kut koji, ja ne znam da li će stići, ali... Apsolutno. Bog je sebi prvo napravio bradu, tako da... E... Kako sam? Sad je sve na... Kaže, iz režije, pusti je da peva. Ste spremni, momci? Uvek. Džele, izvoli. Još jednu pobjedu upisat će.